tu sam u cilju, veoma mi je drago što sam dogurao, jer danas je bio jako težak dan. Imali smo preko 420 km. Bilo je dosta prohodno u prvoj deonici staze. Bilo je puno peska, jako puno peska je bilo. Tu sam uživao, tu se ja dobro snalazim. Međutim, opet, posle, ne znam, 250 km opet su nas stavili u taj kamen i tu smo se vrtili. Čak mnogo vozila je se izgubilo. Jedan checkpoint nisu organizatori loše se obeležili. Tako na kraju ispalo da ni ne postoji taj checkpoint kad smo stigli tu i tu su nam javili. Bilo je mjesta kad je 15 motora i 5-6 skladova bilo na jednom mjestu, pa smo se vrtili i nismo našli checkpoint. A svi su to već uglavnom iskusni vozači koji vozi Rally Dakar, tako da stvarno dobro navigiramo i sve znamo u vezi toga. Ja sam već 13. put tu na Dakar Rallyu, znači sve mi u malom prstu. Tako da vrlo teško da mogu da promašim neki checkpoint, jer konstantno pratim i navigaciju i pratim i roadbook, tako da dobro mi je obeležen. Merač metar isto perfektno mi radi, tako da, ali sve u svemu, bitno je da sam ja treći dan završio i tu sam, zdrav sam, motor je čitav, tako da idem u bivak da menjam gume, da menjam ulje, uljni filter, filter vazduha i još to što moram da odradim. I ja se nadam, do 10 sati ću danas moći da legnem.